Dobrodošli na naš novi klip, kao što možete kod nas u klipu, ljudi moji, danas snimat ćemo Brawl Stars od Duošnog Dama. Od ovog nećemo gledati Duošnog Dama, idemo prvo ljudi moji, Duošnog Dama, ljudi što smo već rekli Duošnog Dama, tako da idemo, odmah. Tako da, krećemo... Imate problem neki bre, idemo, rešimo. Idemo še jedna partija, ljudi moji, idemo še jedna partija, nismo mi vrana, brato. Tako da, rešimo. Sad imam 5, what the fuck, idemo još jedan, ljudi moji, treći, sreća, zadnji put isto, tako da, sad ćemo da pobedimo, znači ćemo pobediti, valjda ćemo pobediti, ne znam ništa oko toga, ali krećemo. Ok. Znači, ovako izgledamo se ono sa steli, i to je to neko više imati. To je, završit ćemo klip tu. Ovo je teško kod koč internet i ne smijem da priđem nikome za to sada. Vidjet ću vam ovaj debil, brat, šta mislite? Idem na njega. Pratim ga i čekam ga, bro. Ovako. Gdje da idem? Sad će jedan megakar, 100%. I on želi, ja želim, mislim, čemu, čekam jednu drugu. Vidi ovaj, više radi. Ja moram da brzim to što ovaj možda jače od mene. Ne smijem, kapirat. Idem ja dobro. Falilo jebote, brate moj! Ne mogu da brojim, ali sam debil! Ljudi će sad misliti da ja ne znam da igram bravo, sad igram, ljudi moji, znači, šta mi je bravo? Znači, ljudi moji, sad imamo 50, znači, na 60, znači, do megaboksa, idemo u otvaranje, snimamo kako otvaramo ove kutije,
Nadam se da ćemo dobiti nekog bravlera, na primjer ovog. Ja bih mnogo volio, ljudi moji, da vidim ovog. Imamo legendara, znači. Amber. A bih mnogo volio da dobijem ovoga, brat. Pološaj. Ovoga, brat, ovaj... Biron, znači neki Birn. Biron, kako god. Mnogo bih volio zato što i ovaj Spik. Mnogo isto dobar. Tako da bi moj toga to zbilo i put naše sviđaju koje ste uključen sub, like, a mi se vidimo u narodnom klipu. Ljudi moji, ne zaboravite ko vas najviše voli, a to je voli vas Simeri naš. Ćao!